Ćao društvo, ustao sam danas malo ranije, danas me čeka jedan poseban posao da obavim, da odnesem ovaj krš u radionicu. Krš, ovaj kros koji sam nabavio pre sigurno više od 2 godine, stojao mi je prvo u onoj staroj garaži, pa sam ga doneo ovde u podrum jer nisam imao gde. I sad kad imam radionicu, stalno se nižu neki novi projekti, neki novi problemi koje rešavamo i nikako ovaj kroz da dođe na red. Danas je došlo to vreme da odnesemo ga u radionicu zato što sam završio Apriliju i sad da bukvalno raščistim ovaj podrum i da odnesem to, što kaže, do radionice. Evo da vidite kako to izgleda. To je, što kaže, služi kao polica, samo tovarim na njega, ispod njega, sve živo, malo sam sad već posklanjao, ali evo vidjet ćete, svega ima. Sad sve to moram da sklonim da bi mogao da ga izvučem uopšte napolje. Evo ga ovaj moj kros. Eto ga društvo, novi projekat, novi, stari, je stigao i u sledećim mesecima, što bi rekli, verovatno sledećih dana, sledećih nedelju, dve, sređivat ćemo ovaj kros, tako da bit će par videa oko toga. Vidimo se uskoro, ćao!